svoje posledice. Ja imam 54 godine i nemam čega da se kajem što sam uradila. Ali imaš ti da se kaješ šta si uradila, pitam ja tebe. Jel imaš? Zar? Pitam, jel imaš ti da se pokaješ pre 6 meseci šta si uradila? Jel imaš? Imam. Imaš? I dobro. To, znaš koliko imaš? Dobro. Znači, odgovaraš za svoje posledice. Dobro. Svako čovjeku je sve dozvoljeno, ali nije sve na korist. Dobro. Ja ću da odgovaram za svoje posledice. Dobro. Ali ti vodi račun o svom ponašanju. Istina, tako. Ja sam ja tebe tako vaspitala, pitam ja tebe dok ne da šleža dečku. Jer sam te tako vaspitala da se poigraš sa nečim emocijama. Dobro, okej. Okay. Ovo je divno ono što si ti uradila. Dobro. Nemoj da zaboraviš šta si uradila napolje. Nemoj da zaboraviš onog dečka koga si ostavila mjesec dana koji me zvao na telefon. Dobro. I plakao. Ne to nemoj da zaboravljaš i kao čurka, kao guska u maglu da proletiš. Dobro. Nemoj da zaboraviš ovo što si tu pre neki dan uradila. Dobro. Si zaboravila? Nisam zaboravila. Ja dođem do zaključka, kažem... kao ovo, fiju, fiju da ti radi. Ne. Ja sam te tako vaspitala. Ne, a zato ti kažem da ne treba da podržavamo takve stvari, to je to. Ma ti ne trebaš meni da... Ti nemoj da govoriš meni šta ću ja da radim. A ja tebi mogu da govorim šta ćeš ti da radiš. Kažem, znam kako si ti. Znaš kad bi ja uzela piće? Znaš kad bi ja uzela tuđe piće? Da me razvali u klošarko da sam uzela tuđe piće. Dobro. Jesi ti normalna? Za tebe je budućnost. Ti će se baviš javnim poslom. Šta ću ja da radim u životu? Sada ću za mašinu šiću ili ću da otvorim posle sličane. Ne kaže meni ništa, nisi ti ništa loše rekla. Vodi ti računa o svome ponašanju i ponašanju anđela. Dobro. Vi ste ovde na tapeti, nisam ja. Dobro. Ja govorim ono što istina. Ja ti kažem ništa loše nisi rekla. Čekaj, pitam ja tebe, je li istina kad se jebaš? Jel se jebaš? Pa dobro, jeste. Jel se jebaš? Pitam ja tebe. Jel si mi rekla da nećeš da se jebaš? Šta si mi rekla kad sam ušla ovde, kad sam te pitala? Šta si mi rekla? Da nisi se jebaš? Dobro, zašto što nisam htjela da pričam? Pitam te, dva puta ovde sam te uvatila da me lažeš. Zato? Napolje, da me slažeš. Ti znaš kako bi prošla. Dobro, znam. Ovde si me dva puta slagala i da... Ne, ja sam rekla u životu. Što nisam žela da pričam. Čo ti kad govorim? Ajde. Čo ti kad govorim? Rekla sam ti u životu. Nemoj da te uvatim da me lažeš. Jer dobro. Znam šta ću da kažem kada neko napadne. Šta je istina, šta nije. Dva puta si me slagala. Tri puta ovde kako si ušla. Tri puta si me slagala. Zašto? Slagala si, muvala si se s Anđelom, ostavila si dečka napolje. To si uradila. Nemoj da zaboraviš, to ti nisam oprostila. I neću ti nikad to oprostiti što si uradila. Dobro. Nikad neću da ti oprostim to što si uradila tom dečku. Da znaš, da ga nosim na duši tog dečka. Ja sam izla tebe raskidala s njime. Ja sam doživjela ono što sam doživjela pre 35 godina, da mi sprati do kuće i da ode sutradan i da se oženi. To si ti uradila, ušla si u zadrugu, obećavala si mu kule i gradove. S njime si, sa mnom se nisi čula u izolaciji kad si bila. Me, sa mnom se nisi čula. S kim si se čula? Znam sve. Ne znaš! Znam s kim sve. Si se čula? S njim si razgovarala. Znam. Spustila si slušalicu i rekla si ne mogu da verujem da se toliko zaljubi u mene. Jel tako bilo? I šta si uradila? Šta si uradila, pitam te? Dobro, ja se šta kajem si uradila? Zbog toga. I treba da se kaješ. Kaješ se do kraja života zbog dobro. Tog dečka. Ja da ti kažem, dobro. Sad kad si me izazvala. I ovo što si uradila isto za to piće, od sada, u buduće, budeš li uradila ispred mojih očiju? Nisam ja ušla ovde džabe, nemoj da misliš. Dobro, naravno. Nisam ušla džabe. Nije bio ni marketing, nego si tolike duboke emocije kod mene izazvala. Da su me na kraju zvali da dođem ovde. Prema tome, dobro, nećeš ti da govoriš meni kako ću ja da se ponašam, ali ja ću još uvek tebi da govorim dobro. Kako se budeš. Kad ma budeš otišla ovde, čuti kad govorim. Dobro. Kad budeš izašla iz moje kuće, kad ne budeš bila pored mene, radi šta hoćeš ako misliš da tako treba da radiš. Dobro. Ali dok si sa mnom, u mome okruženju i pored mene, ja to ne mogu da gledam. Goca Teodora, dobroveče. Ne. Ne, ja ću da kažem, ja sam se iznervirala tog trenutka, pričali smo pismo koje je bilo ljubavno, koje je najbolje, a koje je bilo kao naj bez nekih emocija. I ja sam prokomentarisala Mićino pismo koje je on napisao, sastav, i njoj je bilo, muvala mi ispod stola, bilo je krivo što sam se tako izražavala, onako kako je Mića u stvari rekao, pa sam onda obrazložila. Da, jeste, tu spavate, radite to što radite, a na kraju to je sramota da se kaže. I onda sam tako iznervirana, otišle smo u kupatilo i onda sami ste čuli to što sam rekla. Znači, nije potencijal bilo Kriste, nego sam rekla, onda sam nadovezala, ne treba ona da vodi računa o mome ponjašu, niću ja sutra da se udam, niti će mene neko da osuđuje i rasuđuje. A s obzirom da je ona osoba koja će se baviti javnim poslom, meni je stalo i tekako, a mislim da treba da je njoj stalo do toga kako će da se ponaša i kakav, ali inače,
Ne samo što se to, mislim, što se tiče što je rekao Mićo, ja sam o tome pričao. Ne, nisi o tome pričao. Ta priča je, Mićo, završena, ta priča, tačka. A pa, Mićo, pričali ste o bližem dečku, gospodine. Ne, ti ne prisustvuješ sa tome. Ti ne znaš o čemu se radi. Ne prisustvuješ. To je najveći tvoj problem. Pa čuo sam sad ovde. Ne, ti ne prisustvuješ svakom sastanku. Ma mani pisma, što si ti rekla za dečka, to nas interesuje. Da bismo završili, razumeš, ti si ti rekao i sad da ne izvrši. To je završeno, ali ja sam tako osoba da odgovaram za svoje postupke i da ne mogu nekim namerom da ljude povređujem u svom okruženju i da odgovaram za postupke. Ona jeste mlada, sve to stoji na putu je da sazrevanja, znači to što je uradila, ja dobro znate da stojim, da nije stvar u tome, nego ja sam, rekao sam sama da sam ja raskidala s tim dečkom, da treba o tome da misli ona kako je povredila to dečko i ponašanje prema tome. I normalno da mi je bilo onog dana krivo, da li uzela to piće, ne uzela, da li je bilo 3 kapi, 5 kapi, nije bitno uopšte. Ko će da uzima i da li drugi ljudi kradu i da li je popito ovde 2 litre viskija, pa je sakriveno. Nismo komentarisali tome, nije bitno, bitno je, meni je bitno, mislim da je bitno i njoj, da treba bude svesna, da se ona prati ovde 24 sata, da ona treba da odgovara za svoje postupke, da mene da ne treba da uči kako treba da se ponaša, znači ona treba da se ponaša onako kako misli. Da, jeste, rekla mi je da neće spavati. Na kraju smo bili svi u porodici normalno. Ja znam da se ona voli, da su emocije, ali da ako kažeš nešto, znači ona to dobro zna i htela sam da kažem, znači da stojim iza svojih reči, onda kad ja kažem da je to tako, može zemlja da se preokrene, možda bude protiv mene, ali ja ću da održim reč onako kako sam rekla. Hvala, Goca. Teodora, izvoli. Doreče, Dušice, pa nemam šta da kažem, nemam šta da objašnjavam, čuli se sve, vidjeli se sve, naša svađa kao što bi se možda desila i u kući, svađa između majke i čerke, što je sasvim normalno, nije naravno normalno kao što i Luna i Sloba kažu što smo ovdje da jesmo, ali opet sasvim normalno da dolazi do nesuglasica, do toga da i ona poludi zbog nekih sitnica, nesitnica. Nebitno, neću da objašnjavam zbog čega, šta, kako, gde, zašto, čuli ste. Meni je krivo što je došlo do toga, ali opet ne možemo da vratimo vreme. Vola bi da ne dolazi više do toga i eto. Hvala. Idemo kratko. Duša reća, zato sam spomenuo sam par puta da samo kažem da sam ja sinoć u igri, u pitanju gledalaca rekao da Gordana nikada neće zaboraviti dečka iz Poreča, da je to njena rana i to se pokazalo sada kad je rekla sad u toaletu, nikada to prosne. Znači, ono što sam ja rekao sinoć, to stoji, znači bio sam u pravu. To što vidim ja, možda sam ja neki vidovnjak, nisam ni znao, međutim ja sam to rekao. Sinoć sam bio demantovan, međutim evo sad se potvrdilo da sam bio u pravu. Da, Gordana nikad neće to njoj oprostiti, jer ja odlično znam, vidim u... Ona poštuje Anđela daleko od toga da ne poštuje ga, međutim... Ali na tu situaciju neće zaboraviti. Da, zato, ali opet je to, mislim, vrijeme će da to ublaži, međutim, Gordana kao majka, mislim da to... Hoću vam kažem, sada Dušice, ja ne znam koliko je on čuo, nisam ja rekla da sam zaborala to dečko, ja sam zaborala postupak kako je taj dečko ostavljen. Ja sam lepo rekla, i mene je dečko moj dopratio do kuće, koji je išao paralelno još sa jednom devojkom i sutra dan zakazao mi je sastanak, oženio sam. Znači, neko ko nije to doživio, on to ne zna. Tako slično je uradila Teodora, zato što je bila ozbiljna veza, ozbiljnim stvarima se pričalo u mojoj kući, u mome stanu sa mojim suprugom i nama. Znači, ona je to isto tako uradila i ja sam mesto nje raskidala. O tome je poenta priče, Mićo, a nije poenta priče da je taj dečko bio savršen za nju. Ona dobro treba da zna ko je za nju. Neće biram ja dečka za sebe, ali način na koji je raskinula. Znači, rečenica da je nikada neće što oprostiti, razna govori o tome da i te kako si kino na tu priča o tome. Znači, ovo sve rekla ti, a ne ja. Ono sve rekla sino, sad samo potvrdi. Znači, opet kažem. Pa ne, neću da je oprostim kako se raskinula. Ja sam roditelj isto kao ti. Kad piram šta pričaš, oni su još mlađi, to ne kapiraju. Ja odšto znam što ti to govoriš i tako, ali opet kažem, on će to vremeno da iznivelišu, doće to sve vremeno sve, međutim, ja odšto znam kako ti osjećaš, samo sam to rekao, sinu sam to rekao da ti to ne zaboravim. Jer ja sam razumeš njime raskidala, ja sam se s njime... I sam rekao da je bolji on od Anđela i drugo, ne. Mene je to bolilo, nisam mogla šta da kažem. Jer gledaj, u 11 sati je on mene zvao i rekao mi je da primećuje šta se dešava s Anđelom. Ja kažem, nema šanse, idi kući mirno, spavaj, nema šanse, Mićo, da to će tu uradi. Ali izgledalo je, Goca, izvinite,
Izgledalo je kao da žalite da za bivšima, a ona je sada srećna sa Anđelom. Ne, ne, ne želim. U 5 sati ujutru mi je poslao snimak gde ona se ljubi na klupi s Anđelom. Znači, ja sam bila prosto u šoku. Prvo što sam bila ja lično izneverena. Znači, ja sam mogla do tada da ruku dam desnu. Ali čekaj, Teodora je rekla da se kaje, što je na taj način prosto to sve... Ona je rekla da... Ona je rekla da se kaje, ali da ništa ne može više tu da uradi. Uradila šta je i uradila. Ne može da se vrati. Dobro, ovo stvarno, da. Ja sam Dušice htjela da skratim stvarno ovu priču. Sad ja kao objašnjavam da se ja kajem zbog toga i toga. Svako očigledno malo kad stavi prst na čelo kapira kao i ti Dušice što si skapirala da nije stvar u tom momku, nego je stvar samo na koji način. Ja se kajem što sam ja na takav način uradila nekom nešto. Ja sama, ne treba meni da ona ne oprosti ili on. Ja sama sebi kao čovek ne mogu to da oprostim zato što nikad takvu stvar nisam uradila. I prosto, i zna Anđelo, ja kao čovek stalno se vraćam na to što nisam neke stvari drugačije uradila, a se ne kajem što sam ja s Anđelom tamo posle. Jednostavno, sve je tako trebalo da se završi, a nije on dečko sada, Bog, on je bio, ja o njemu imam najbolje mišljenje. Trenutno i uveć će tako biti. Ali samo nisi baš jasno rekla, ispalo je kao da se kaje što si raskinula sa bivšim. Naravno, naravno da se kajem što sam na takav način što sam to uradila, a ne što ja sad trenutno nisam sa njim. Znači, to da bude jasno, niti ona meni ne može da oprosti što ja nisam sad sa Kristijanom, što sam sa Anđelom. Znači, nije stvar u tome, nego jednostavno ne može da mi oprosti što sam ja uradila nešto što je njoj urođeno pre 35 godina ili koliko već. Eto, samo se u tome radi. Ali dobro, ko razume, shvatit će, ko ne razume, ne mora i to je... Opet nešto nešto ima ovdje. Anđelo, izvini mi će, ali mogu samo aktere da pitam. Anđelo, moram tebe da pitam, kako si ti razumeo ovaj prilog? Dobro veče, Dušice. Dobro veče. Pa ne, ja znam šta Teodora misli o svemu tome. Znam koliko je njoj, koliko je teško zbog toga što je bila na meti, znači svih što je dovela sebe do toga da javno prevari dečka. Znam da ona to ne može sebi da oprosti i milion puta je rekla i ovde za stolom i rekla je i kad mi pričamo, mislim, ja stvarno pričam s njom i o tom bivšem dečku i o prethodnom i o svima, ja nemam problem s tim, to ona zna. Bukvalno znam i o tom dečku sve i o prethodnim i o svim situacijama i o moru i ne znam svemu, jer tako ću najbolje da upoznam nju. Kada sve te priče i tako ću jedino verovati, tako da ja Teodori potpuno verujem i znam da nema uopšte veze s tim da njoj fali Kristijan ili da, odnosno, taj dečko, nije ne biti znaju svi ko je, da je fali ili da je krivo, da se kaje što je ostavila njega, a što je sa mnom. Jednostavno, kaje se zbog tog postupka i što je bila na udaru i ovde, i javnosti, i na kraju kraja što je povredila tog dečka na taj način. Eto, to je to. U redu, hvala. Idemo kratko na reklame, pa se vraćamo kod vas. Budite tu.